Some, došao je taj trenutak, dobro došli, bolje me našli, ja sam ovo. A za prvu full length epizodu imamo specijalnog gosta, svi ga znate, nažalost. U principu ovde nije potreban neki specijalni uvod, zato što ako ste na balkanskom TikToku ili Instagramu, vrlo verovatno ste videli ovu spodobu mnogo puta. Pošto naš specijalni gost uopšte nije na internetu od juče i svašta je umeđu vremenu radio dok nije dostigao ovu finalnu Pokemon formu od kojoj mi je maksimalno muka svaki put kad je vidim. Za početak, hajde se podsjetimo nekih prvih pokušaja našeg današnjeg gosta na srpskom internet nebu. Bilo je tu malo i gaminga, bilo je tu malo i muzike, pa hajde da vidimo kako je to izgledalo. Onako i nisam naš impresioniran, ali ajde vidimo ovo drugo. Na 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 na. Yeah, bla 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 bla. Bla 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 bla. Kada ćeš shvatiti da grešiš, izgledom si vatra živa, al u grudima si hladna kao led i svaki tvoj pokret izaziva. Ponašaš se kao da je... Izaziva mi mučnine, bato, izaziva mi mučnine. Dobro. E sad, razlog što sam ovo pustio nije uopšte da ismajavam tvoje muzičke pokušaje, mislim, to se podrazumeva, ali zanimljivo da u sekciji za komentare ovih videa imamo zanimljive komentare, pa ajde da ih pogledamo svi zajedno. Trajko poznati kao Skameru. Sa Steama Buraz obogatio se od našeg keša. Kad ćeš da mi vratiš pare za GTA 5 Jugo Games? Trajko prevarant. Skamer. Kad sam bio u osnovnoj školi nisam mesec dana jeo ništa za užinu da bih mu uplatio 1000 dinara za GTA 5 online nalog koji mi nikada nije poslao. Ovde sam tražio malo više detalja, nije da je prva priča ovakva kako sam čuo sam ih baš dosta, ali ajde, pošto je prilika bila takva, šta smo dobili? To je bilo pre 10 godina, ne sjećam se baš detalja, komunicirali smo preko Facebooka, trebalo je da uplatiš 1000 dinara i pošalješ mu uplatnicu. Zavlačio me je neko vreme, kako sad ne može da mi pošalje iz ne znam kog razloga, pa sam onda skontao da me zajebo, jebi ga naivni klinac, ali bar sam naučio lekciju. I ovo je samo par primjera ovakvih komentara, ima ih baš dosta. Loš početak, baje moj, ali pošto imamo još dosta toga da obradimo, hajmo odmah na sledeći segment koji volim da zovem short form narikača. Jao, brate, zašto sam to rekao onim South Park japanskim akcentom? Short form narikača. Od 1. januara imam novu uslugu, a to je da od vašeg lokala napravimo ovakvu filmsku atmosferu. Snimam kamerom Sony A7S III koja je filmska kamera i koristi se za Netflix filmove i serije. Sony A7S III nije filmska kamera i ne koristi se za snimanje Netflix serija. Znaš kako to znam? Zato što Netflix ima određene specifikacije koje kamera mora da ispunjava, a Sony A7S III, iako ima veoma dobre mogućnosti za snimanje videa, ne spada u te standarde. Da ne ulazimo sad u tehnikalije, senzore i mogućnosti kamera, hajde da pogledamo odakle ja to znam. Dakle, odemo lepo na oficijalni Netflix sajt, tačnije Partner Help centar, partnerhelp.netflixstudios.com i onda scrollujemo malo na dole i tu imamo approved cameras, znači kamere koje su odobrene od strane Netflixa za snimanje filmova i serija. Pa kad scrollujemo malo na dole, imamo listu kamera i onda dođemo pod Sony i onda šta imamo tu da vidimo? Sony Venice 2, pa onda opet Sony FX9, F55, 65, FS7, F5, bla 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 bla, scrollujemo još. I kao što mi popularno volimo da pitamo kad neko nešto kaže ili nečime se pohvali, pa gde ti je? Tako da Sony A7S III nije u approved camera listi Netflixa, tako da ne snimaju se sa njom serije i filmovi. Dobro, nastavio si da lažeš, to je bitno. Konstantnost je bitna. Ajmo dalje. Doje me čovjek i kaže, jao, imam firmu, 100 godina već traje, ne smijem da se šalim na socijalnim mrežama i tako dalje. Ja znate šta ja tu uradim? Samo spustim slušalicu jer ne želim da slušam takva sranja. Inače, segment se zove short form narikača zato što... zašto vičeš, brate? Zašto vičeš, brate? Zove me čovek, zove me ovaj. Prelazimo na novi sistem. Od januara imam novu kameru. Stišaj malo, brate.
Tu dolazimo do prvog kontakta između mene i našeg specijalnog gosta. Zato što sam ja snimio reakciju na ovo koja je izgledala ovako. Doje me čovjek i kaže, jao, imam firmu, 100 godina već traje, ne... Jao, kako mi ide na živce ova forica sa hukovima, zove me čovek, zove me ovaj, zove me onaj, non stop mi se ljudi žale, ljudi non stop dolaze kod mene i žale se i onda im ja odradim par mojih malo magičnih edita i onda njima biznis procveta kao nikada do sada. Nakon čega počasni gost osjeća potrebu da ispadne maksimalna seljačina, kao što i uvijek ispada, i upada mi u DM da me smara i da mi jedno 15 puta nagovesti da se on meni javio samo iz sprdnje i da ga u suštini boli ali iz kontejnera gluposti koje si ti tada meni rekao, ja ću sada izdvojim svojih par favorita koji meni nisu morali da dokažu da mentalno imaš 13 godina i dalje, ja sam to već znao, ali evo da razred vidi koliki si zapravo napaljeni tinejdžer i mentalno na nivou 12-godišnjaka. Ajde vidimo. Dobro, ne menja činjenicu da imam 25 puta jači TikTok profil od tebe na TikToku, Koliko godina te imaš? Ne, stvarno, ja ne znam koliko ti godina imaš, ali nemaš 12 valjda, stvarno. Ja si tu odgovorio, ne menja činjenicu da si kupio followere, zato što imaš 600.000 followera, valjda je svima jasno da nemaš 600.000 followera, da Trajko nema 600.000 followera, brate, to vam je valjda svima jasno, jel da? Jasno vam je to, jel da? Da, ima 25 puta jači brand od mene i profil od mene, pošto ima 12 godina i računa koji ima jače profile. Anyway, jesam, kupio sam, to jest nisam kupio, ubacio sam ih sam sebi. Pošto je u tvom svetu kupovina followera i ubacivanje followera samom sebi nekako različito. Ajmo dalje. Pa kad već imam takav profil, šta te boli uvo? Da ga brišem i da pravim novi, realno. Realno, nemojte da kupujete followere i da lažete ljude da imate određeni broj followera, brate. U čemu je problem? Eto, u tome je problem, genije, u tome je problem, brate. Znači, problem je što ne kapiraš u čemu je problem, vrlo prost problem. Onda 12-godišnjak izlazi na video opet. Meni pokazuju tvoji videi da nemaš klijenata, da imaš previše vremena, da moji montažeri baš i nemaju vremena. I onda dolazimo do najjačeg momenta. Prošli su meseci od tog glupog razgovora. Ti si da li zaboravio na taj razgovor? Da li si zaboravio da si me smarao kao imbecil? Pa si me mrtav lam pitao, jel ti radiš održavanje profila i opisuje, to je to. I koja bi cena bila po profilu? Ti nisi normalan, brate. Pošto, ponavljam, meni nije bilo potrebno da mi dokažeš kakav ti je mentalni sklop i da si zapravo 12-godišnjak. Svima ostalima je pokazalo, što bi Dragan Vlah rekao, na kojim frekvencijama funkcioniše tvoj mozak. Tako da, ajmo dalje. Fast forward, onda je usledila čuvena Stolarija Stanišić, to nećemo da puštamo zato što ste svi žive vidjeli uzduž i popreko. Onda si bukvalno počeo da tripuješ da si stvarno neki marketing mag i da stvarno nešto znaš i da se na nekom pravom znanju zasniva cela tvoja formula snimanja i tu dolazimo do novog segmenta koji zovemo kancer srpskog marketinga. Ajde da vidimo. Da li ti izlazim iza svakog ćoška na TikToku i Instagramu? Zato što jako dobro poznajem balkanski algoritam TikToka i Instagrama. Šta je balkanski algoritam, majke ti? To što ti nazivaš balkanskim algoritmom je ništa drugo do vrhunac humora prosječnog Balkanca, to je Srbina, kod kojih takve fore prolaze, jer je to opet njihov intelektualni maksimum. Muž vara ženu, ljubavnica upisana u mobili kao Mile Volkswagen, ljubavi gde si kupila tu jaknu, što pa ja bi ženi da kupim istu, i sve te stvari u krug. I to je bukvalno jedina osnova svega što ti ikad snimaš. A sada hajde da vidimo još par primjera balkanskog marketing maga. Ovo je reklama za BSK restoran u Beogradu, jel vam to fora? Znači, ako imate švalerku, dovedite je kod nas, jel da? Jel to? Ljudi, bukvalno snimam jednom rukom, sada ću vam pokazati šta smo naučili ja i devojka. Ajde, Ljubavi, bravo, bukvalno nam uspeva, Ljubavi, bravo! Ćao, ja sam ulični videograf, jel mogu da te snimim malo za TikTok? Može. Aha, evo malo da te snimim samo. A si ti stvarno ulični videograf? Da. A jel vi to posle obrađujete? Obrađujemo.
Da, obrađujete. A čekaj još jedna stvar. Alo, Ribo, ti koja si u ovom snimku, šta tebi prolazi kroz mozak, brate? Šta? Idi pokaži roditeljima ovaj snimak na koji si toliko ponosna. Baš me zanima šta će ti kažu. U Srbiji je od 2011. do 2023. godine ubijeno 406 žena i devojčica i stvarno ne vidim kako će snimanje ovakvih zajebancija da doprinese bilo čemu. Umri. Lucija prasetina, umri. Ne bi ja bih preskočila ipak. Ne volim nešto prasetinu, smrdi mi. Šta si rekao? Ti smrdiš, pička, ti mati, aj bež! Aj bež da te ne gledam. Uš! Mislim da je to bilo sasvim dovoljno materijala da se prikaže kako zapravo ti funkcionišeš i opet Dragan Vlah što kaže na kojim frekvencijama ti funkcioniše mozak i da si zapravo mentalno na nivou 12-godišnjaka. Pa si se toliko osilio u tom osjećaju nekog znanja da recimo imamo zapravo talentovane ljude koji zapravo nešto znaju, koji su zapravo nešto učili, koji se ne služe muž vere ženu foricama poput mog dragog kolege i prijatelja Alekse koji recimo izbaci ovakav video. Ako zamuckuješ dok snimaš videe, ova aplikacija koja će da ti pomogne. Pa i sad vamo. Ne znam kako više grešim, ne mogu. Dakle, na App Store-u aplikacija se zove Teleprompter. Postoje različite podešavanja, fora je samo da copy-pastuješ tekst, da podesiš brzinu pričanja i da ti neko drži telefon dok budeš pričao i snimao video. Ili ga negde mountuješ. Kratko, jasno, nekome će sigurno da pomogne. Ali onda uličeš ti kao mag marketinga i mag znanja koji ima ovu glupost da kaže teško da ti nekome može da pomogneš. Pošto su tvoji snimci baš pomogli, razumeš, baš su pomogli da se ne srozamo i dalje kao društvo i da lestvicu prihvatljivosti i sramote spustimo još dole, još, evo, tu je. A ide na dole još malo. Tako da, isto kao što si pre neki dan jednoj našoj influencerki je rekao da se vidi kakva je osoba jer želi nekome da ostane bez posla, zato što je ona rekla da ne želi da gleda ovakve klipove i ovakvo srozavanje našeg društva. Ti si komentarisao da se vidi kakva je osoba. Mislim da iz svega priloženog stvarno se vidi da nemaš nikakav moralni pijedestal na kome treba da možeš da stojiš, to jest, i da deliš bilo kakve moralne lekcije. Suma sumarum, seljak si bio, seljak si ostao, imao si 12 godina i dalje imaš 12 godina i to je to. A što se tiče ozbiljnih biznisa, ja ne znam da li vama i dalje nije jasno da pregledi nisu jednako prodaja i da pregledi nisu vredni srozavanja imidža, kvaliteta, tradicije i šta već predstavljate. Hvala na pažnji. Peace.